A poslednjih nedelja dosta se pričalo o značaju razgovora školske dece sa stručnim licima, pedagozima i psiholozima, ali pitanje je ima li ih u našim školama dovoljno? O važnosti pedagoga u vaspitnoj ulozi škole razgovaramo sa našim gošćama, predsednicom Pedagoškog društva Vojvodine Sanjom Rista Popić i Elvirom Stefanović, koja je pedagog u osnovnoj novosadskoj školi Pete Fišandor. Dobro jutro i dobro nam došle. Dobro jutro. Sanja, evo da krenemo prvo od vas. Nedavno se, zbog celokupne ove situacije koja je zadesila našu zemlju, nažalost pokrenulo pitanje i analize i u našim komšijskim zemljama, pa su tako recimo Crnogorci izašli sa podatkom da trećina škola kod njih nema uopšte pedagoga. Kakva je situacija kod nas? Pa i kod nas je broj pedagoga u školama regulisan pravilnikom, gde postoji tačno određen broj izvršilaca, stručnih saradnika, definisan po broju odeljenja, odnosno broju dece koja se nalazi u školi. I ova situacija je upravo pitanje koje će nas podstaći da se malo pozabavimo temom pravilnika i uopšte pitanjima normativa i kvalitetom rada, odnosno podizanjem standarda u kvalitetu rada stručnih saradnika, prevashodno imajući u vidu da ovaj rad nije striktno vezan samo za broj dece, nego i za potrebe koje ima svaka škola koja može da se razlikuje. Gospodine Stefanović, ono što smo videli prethodnih dana jeste da je intenzivirani razgovori pedagoga sa decom. Pedagozi dolaze na časove raznog starešine. Treba li to da postane praksa? To je trebala da bude praksa, da pedagozi budu i psiholozi, i uopšte stručni saradnici koji su zaposleni u školama. To je, kako kažem, u opisu našeg posla, da budemo tu i da imamo lični kontakt sa decom i sa roditeljima, naravno. Ne samo kada nastanu problemi, nego upravo je ideja da razgovaramo sa decom pre nego što nastanu problemi. Ali vrlo često to nije zastupljeno u onoj meri u kojoj bismo mi želeli. Jer smo, kako kažem, zbog toga što neki pedagozi recimo rade u dve škole, pa putuju pa budu dan i po ili 4 sata ili 2 dana u jednoj školi, 3 dana u drugoj, vi tu stvarno ne možete da dobijete taj kvalitet. Kako da ne? Sanja, spomenuli ste ove normative. Šta oni konkretno kažu? Koliko bi jedan pedagog trebao da, ajde kažemo, pokriva kada je u pitanju škola, ali nije isto imati jednu malu seosku školu ili recimo jednu novosadsku ili kamoli tek beogradsku školu gde imate više od 1000 đaka? Pa, po pravilniku je precizno definisan tačan broj izvršilaca u odnosu na broj odeljenja i vi imate recimo 0,5 izvršilaca za školu koja ima do 7 odeljenja. Od 8 do, ne znam, 22 ili 24 mi imamo jednog stručnog saradnika ili psihologa ili pedagoga. Znači, praktično jedan stručni saradnik bi trebao prema normativima da pokriva od 240 do skoro 700, 600 i nešto dece, pri čemu se za stručnog saradnika pedagoga je definisano 10 praktično oblasti rada, gde možemo slobodno reći da je svaka delatnost, recimo samo praćenje napredovanje učenika ili individualni, odnosno savjetodavni rad sa roditeljima ili rad sa nastavnicima ili rad u stručnim organima škole i sve ostalo što je dodatno još predviđeno statutom. Dakle, postoji 10 oblasti i očekuje se da jedan izvršilac može to sve da iznese. To u praksi nije slučaj, odnosno ako ćemo da se bavimo formom, možda je forma jedna strana medalje, ali ako ćemo da se bavimo zaista kvalitetom rada, da stručna lica zaista mogu da sprovedu ono što jeste predviđeno i što jeste naš deo posla, a to je prevashodno i preventivni rad, onda je potrebno tu nešto menjati. Gospodin Stefanović, kako to deluje u praksi? Rekli ste na početku našeg razgovora da jedan pedagog je u jednoj školi dan ili dva, u nekoj drugoj školi 3. Kako onda uspe da sve to reguliše, da razgovara sa svom decom, ako znamo da neka škola ima i preko 1000 đaka? Da, pa u škole koje imaju 1000 đaka, one imaju više stručnih saradnika. Uglavnom su to pedagog i psiholog. U škole, recimo konkretno u kojoj radim, imamo 2 pedagoga i psihologa i mi negde delimo između sebe zaduženje i uvek smo tu, gledamo da
uvek neko bude od stručne službe prisutan za sve situacije, ali upravo ovo što sam malo pre rekla, naglasak je, i Sanja je to napomenula, naglasak je na preventivnom radu, koje nekako je mnogo manje zastupljeno nego što bismo mi želeli, a sve oblasti, znači nije pedagog tu samo da razgovara sa učenicima. Znači mi imamo i učešće u projektima, i podršku nastavnicima, i podršku roditeljima, i rad u nekim stručnim organima. Znači, sve to za jedno kratko vreme, a kada ste vi, na primjer, dva dana u jednoj školi, vi ne, znači prosto fizički je nemoguće da postignete to i da taj neki možda individualni ili razgovor sa manjom grupom dece koje mogu da budu okupljene oko nekog problema ili nekog pitanja, nekako, kako kažem, ne može da bude dovoljno kvalitetno. Treba nam više vremena i više nas. Sanja, a da li imamo dovoljno kvalitetnog kadra? Čini mi se da da. Gledajući, evo, svake godine mi ovde u našem informativnom programu pratimo upise studenta. Smer pedagogija na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu je godinama već jedan od najpopularnijih. Pa ima kadrova. Samo je pitanje koliko kadrovi imaju mogućnost da se zaposle u osnovnoj školi ili u predškolskoj ustanovi, imajući u vidu ovakav normativ i način rada. Tako da pitanje, naravno, i usmeravanja pažnje da se obezbeđuje više sredstava, da se više ulaže zapravo u rad vrtića, u rad osnovnih škola, ako želimo da taj rad bude kvalitetan. Rano obrazovanje je broj jedan. Videli smo sada i u ovih poslednjih nekoliko nedelja šta se dešava, između ostalo kada negde sistemski izostaje dugotrajna podrška, odnosno rad na preventivnim merama, rad na planiranju mera, rad na svakodnevnom, kontinuiranom podršci, ne samo i deci, ali i roditeljima, i nastavnicima, i u krajnjoj liniji, i među nama, stručnim saradnicima, nije ni nama lako, s obzirom da spadamo, ajde tako kažem, u pomagačke profesije. Tako da i mi ovde u udruženju negde jesmo jedno mesto koje okuplja stručne saradnike i negde se trudimo da budemo ta mreža podrške. Ali ako, kažem, želimo da se usmerimo na kvalitet, a ne samo na formu, potrebno je da se pozabavimo normativima i kadrovskom politikom u ovom nekom delu obrazovnog rada. Koliko je moguće da pedagog razgovorom utiče na dete kod koga je izostalo kućno vaspitanje? Pa, ima ta divna izreka, potrebno je cijelo selo da bi od deteta postao čovek. Negde je najvažnije da mi za početak shvatimo jedne druge kao saradnike. I roditelji nas u školi i mi da shvatimo roditelje kao saradnike. Nekad imamo neprijatnu dužnost da roditelju kažemo ono što smo mi primetili kod deteta i na čemu treba da radimo, a roditelji vrlo često traže opravdanja, a ne delovanje. Jednim razgovorom ili možda nekim kontinuitetom i možete da pružite podršku, možete da uvidite problem. Ali ako vi date sugestije koje niko ili u mnogo manjoj meri sprovode nego što bi trebalo, onda vam je to kao kada lekar kaže izvolite antibiotik i vi kažete meni, ja ne znam, ja sam bio kod lekara i dobio sam antibiotik. Nisam ga pio baš redovno, ali nije delovalo. Znači, ukoliko se daju neke preporuke, napretka može da bude, ali mi tu moramo svi da budemo, kako ga kažem, zajedno na istom zadatku i da nam u fokusu bude dete. Kako da najde, imate više vremena upravo za to što ste rekli da razgovarate sa decom. To ste i vi, Sanja, već nekoliko puta kroz razgovor spomenuli. Evo i vi ste, tamo ste mi dali uvod za ovo zdravstvo, kao što se kod nas i lekari, nažalost, više bave papirologijom, tako pretpostavljaju pedagozi u školama. Evo sad i maj mesec je mesec testiranja đaka prvaka. Nije pedagog samo onaj koji razgovara sa nekim problematičnim detetom koga je nastavnik poslao sa časa i da razgovara sa pedagogom, tu je još gomila posla pred pedagozima, pretpostavljam. Tako je, i ta percepcija uopšte prema profesiji pedagoga potrebno je da se negde menja, jer mi možda evo, kao profesija imamo tu neku sliku, nažalost pogrešnu, da služimo tome samo da reagujemo onda kada zapravo postoji neki problem, a naš rad je mnogo dublji, dakle zahteva preventivni rad, pre svega i rad na formiranju odnosa. Jer vi temu vaspitanja ne možete se baviti vaspitanjima ako ne postoji odnos koji gradimo sa detetom, koji gradimo sa roditeljima, sa nastavnicima, učiteljima.
Prema tome, taj vaspitni deo i segment u školama potrebno je da se posebno sada, nakon ovog svega što se izdešavalo, negde vrati u fokus, a vaspitanje je proces. Ono ne zahteva nikakve recepte, nikakve metode koje mi sada nešto možemo sad za sad da rešavamo, nego prevashodno zasniva se na odnosu poštovanja koje imamo mi u odnosu na decu, deca u odnosu na nas i u odnosu na kolege. Tako da naš rad jeste prevashodno zasnovan na teme koje se tiču vaspitnog rada i građenja jednog dobrog, zdravog odnosa međusobnog koji će onda posledično, naravno, povećati i kvalitet saradnje koju međusobno imamo. I kroz sve ove nedelje za nama se non-stop Elvira priča o tome kako je bitno da razgovaramo mi sa našom decom, naravno vi tamo koji ste stručni u školama pogotovo, ali evo još jednom i vas apel kao stručnjaka o važnosti razgovora, ne samo u školi, kad vam dođe dete da, sa časa koga nastavnik pošalje jer je bio nevaljao, očigledno postoji razlog za to, privlačenje pažnje ili šta već. Da, ali ne u smislu sad da postavimo dete pa da kažemo hajde dete da mi sad razgovaramo, nego prosto da budemo negde tu, da imamo taj neki kvalitet zajedničkog provedenog vremena, da gradimo kvalitet odnosa o kojem je Sanja pričala i da nekako u tom nekom zajedničkom bivstvovanju, znači da imamo neke zajedničke aktivnosti, da nekad zajedno, koje ne moraju uvek da budu, kako da vam kažem, materijalne. Naprosto je mnogo bolje da ne budu da provozamo biciklo po Novom Sadu, da odemo na štrand, da prošetamo, da zajedno pravimo kolače. Znači, te neke tada se u razgovoru čuju mnoge stvari koje su onako između redova, nego kad posadimo ispred sebe dete i kažemo pa hajde da razgovaram, što je nekad takođe vrlo bitno i značajno. Neću da umanjim značaj toga. Ali sad baš ste mi postakli kad ste rekli i svuda se vidi razgovarajte. Ja se verujem da su svi roditelji, i ja prva kao roditelj, bili užasnuti. Da li ja razgovaram dovoljno sa svojom decom? Da, to je pitanje za sve nas. A na kraju krajeva tu su naši psiholozi u školama i u svakom slučaju svi mi roditelji u svakom trenutku možemo da dođemo i da se posavetujemo. Hvala vam puno i naravno evo da još jednom i se pridružimo apelu da u našim školama ima što više stručnog kadra koji će na stručan i kvalitetan način razgovarati i sa decom i sa nastavnicima i sa roditeljima. I da naglasimo značaj i emocionalne psihološko-pedagoške podrške deci, ne samo ovog dela o kojem je Elvira pričala. Hvala vam puno još jednom.